i svi sportske porodice, moram da te zovem da te čujem. Stanković, Loki ti je stric, jel tako? Da. Da. Ja pratim dugo fudbal. Odavno treniraš, jel? Da, 7 godina. Od 7. godine? Da. Koliko imaš sad, koji si razred? Sad sam 8. razred. Hm? 8. razred. 8. razred. Kaži mi kako ide, kako napreduje i u jedinstvu, a i kako napreduje škola? Pa u školi je sve super, sve okej. Okay. Ovde već smo počeli da napredujemo, ima puno devojčica za božičnu školu, meni se to jako sviđa. I ne znam, mi imamo dva nova trenera i jako smo zadovoljni. Anastasiju sam pitao, pitaću i tebe. Ranije je bilo kao, igraju devojčice fudbal. Sad više nije tako, sad je postalo moderno, je li tako? Pa da, sad imamo više i u publici da stoji da nas posmatraju. Kako je ovde trening dobar, ima dosta male dece, što je jako bitno za vas, je li tako? Pa da, male dece i treneri su počeli da ozbiljno treniraju sa nama. Kako se čak? Vrlo dobro. Može i bolje? Može. Dobro, u drugom polugodištu. Da te pitam za koga navijaš ili da pogodim? Pogodim. Za Zvezdu, je li tako? Tako je. Ajde, srećno. Hvala.